Stanje nikada nije bilo gore, pričaju zabrinuti radnici Paraćinske staklare. Svakog dana po neka nova agonija, neki novi problem se dešava oko nas. Sada čekamo da je 18. pa ćemo da vidimo šta kako će se, dobiti. Kako se vi osjećate? Pa, s obzirom da ja i suprug radim u ovoj fabrici, ne znam šta da vam kažem. Vrlo loše i vrlo teško. Svi radnici su zabrinuti za svoje radna mesta, to je najbitnije. Nas ne interesuju nikakve finansijske malverzacije. Dužno i žalosno. Pre svega nekoliko dana radnici Srpske fabrike stakla u Paraćinu su saznali da su njihova radna mesta itekako ugrožena. Zbog duga od 47 miliona evra firmi Vexilum Balkan iz Čačka staklara je u predstečajnom postupku. Radnici Srpske fabrike stakla više neće da budu radnici, neće da budu socijalni slučajevi. Ja još nisam čuo da je neko iz stečaja uspeo u ovoj državi da opstane. Preživela je Prvi svjetski, preživjela Drugi svjetski rat, preživjela je bombardovanje i došla je u miru da je neko sad iseče, zatvori i da mi idemo na ulici da budemo beskućnici. Odakle sada milionski dug u evrima? Pokušali smo da upitamo rukovodstvo. U upravnu zgradu nismo mogli ni da uđemo. Šta ne može? Neće da daju izjavu? Da, ne može da sastanku se na sve. Pa znam, ali ovo sad je ipak vanredna situacija, radi se o... Ništa ne mogu da vam kažem. Sudbina Paraćinske staklare biće poznata 18. maja na predstečajnom ročištu. Postoje dve opcije. Na ročištu će biti pokrenut stečaj ili će predlog za isti biti odbijen. Mora da se vidi da li je dužnik u trajnoj nemogućnosti plaćanja. Dok se predstečajni postupak ne završi, imovina fabrike je zaštićena od otuđivanja. Zaposleni Paraćinske staklare ne znaju ni ko je tačno vlasnik fabrike. Misteriju predstavljaju i milionski dugovi za koje, kažu radnici, oni nisu krivi. Račun staklare je u blokadi u visini od 600 miliona dinara zbog dugovanja Srbijagasu i elektrodistribuciji.